da li su tehnološke prirode, da li su ti problemi marketinške ili neke treće, oni su tu da daju svoje mišljenje, konsultantske zaključke izvedu i da pomognu u rešavanju tih problema. Na teritoriji Srbije oni se nalaze već jedan niz godina, 7-8 godina, ali eto, nažalost, kažem, do sada u Suboci za njih ja, koji sam proveo dugo u privredi, za njih možda na sreću nisam imao potrebe, ali nisam za njih čuo, ali u svakom slučaju bilo je potrebe nekada za neke usluge koje su oni mogli da pruže.